Cristiano Ronaldo još uvek nije oženjen svojom sedmogodišnjom partnerkom, Georginom Rodriguez. I svi se pitaju zašto je to tako. Kada je već konačno našao devojku koja će mu roditi decu, zbog čega Ronaldo još uvek ne želi da oženi Georginu? Očigledna je ljubav između portugalske fudbalske zvezde Cristiano Ronaldo i njegove devojke Georgine Rodriguez. Njih dvoje su zajedno još od 2016. nakon što su se upoznali u Gucci prodavnici gde je Georgina radila. Ona je rekla da je bila to ljubav na prvi pogled. Kao i njen poznati partner, i Georgina imala skromne početke, odrasla u španskom gradu blizu francuske granice. Odlučna da radi u svetu luksuzne robe, preselila se u Madrid gde je dobila posao u Gucci prodavnici. U vreme kad je upoznala Ronalda, Georgina je delila tesnu kuću sa čak troje ukućana. Sada je sve drugačije. Ali, iako Cristiano Ronaldo i Georgina još uvek nisu u braku, Ronaldo je već otac petoro dece. I sada jedan od navodnih razloga zbog čega se nisu venčali jeste preokupacija decom. Sva ta odgovornost kao roditelja može uzeti danak, zbog čega je razumno da se par fokusira na brigu o svoje deci pre nego što sada mnogo razmišlja o venčanju. Evo šta je Georgina rekla o njihovim planovima za brak. Brak je uključen u naše životne planove, međutim, sada imamo druge planove za budućnost. Imamo četvoro dece, to je rekla 2019. O kojima treba da brinemo i još uvijek smo fokusirani na to. E sada, možda je to, ali postoji i drugi razlog koji se stalno pominje u medijima. Potencijalno protivljenje Ronaldove majke. Spekuliše se da se majka Cristiano Ronaldo protivi venčanju njenog sina i Georgine. Očigledno, Ronaldova majka Dolores veruje da Georgina jednostavno ima neke druge motive da se uda za Cristiana i da bi htela to sve da iskoristi da bi uzela veliko bogatstvo koje Ronaldo ima. Da li su ove tvrdnje tačne ili ne, ne znamo, ali svakako to su mnogi pisali. Treći razlog je povezan sa drugim, financijski rizik. Izgleda da postoji financijski rizik za Ronalda koji je povezan sa ovom prethodnom tačkom. Ako Ronaldo i Georgina potpišu predbračni ugovor, ovo bi potencijalno moglo dovesti portugalsku zvezdu u poziciju koju će možda morati da podeli deo imovine sa Georginom u slučaju da se njihov brak završi razvodom. Dakle, postoji valjan argument da Ronaldo možda nije voljan sad da rizikuje značajan deo svoje novčane vrednosti samo za brak ako bi prethodno pristali na takve financijske uslove. A hoće li se Ronaldo ikada oženiti? Postaje da vidimo. Međutim, Ronaldo u prošlosti aludirao na činjenicu da vide Georginu kao nekoga s kim će se na kraju venčati. On je rekao, uvek kažem Georgini da kad dobijemo taj klik, kao je sve u našem životu i ona zna o čemu pričam, to može biti za godinu dana, može biti za 6 meseci ili za mesec dana, ali sam 100% siguran da će se to desiti. A u skorom intervju je rekao da sad trenutno ne razmišlja baš o braku, ali da bi volio da se to desi jednog dana. Tako da se čini da to Ronaldo i tekako nekako odlaže. A Georgini očigledno to ne smeta. Oni žive zajedno, sve funkcioniše kako treba, ali možda se zaista plaše tog financijskog momenta Ronaldo i njegova majka. Šta vi mislite da je razlog zbog čega Ronaldo jednostavno ne oženi Georginu? Pišite mi u komentarima i lajkujte ovaj video.